svetlosti. Neko me pitao pre nekog vremena nešto u vezi toga kako se osjećam, pošto sam ove godine, to je tog leta, napunila 30 godina, znači proslavila sam svoj 30. rođendan i da ispričam nešto o tome. Pa, želim da kažem, baš sam žela da napravim ovaj video, zato što hoću da kažem jednu stvar, ja imam jedan video ranije koji sam napravila o tome, o toj nekoj temi kao mit o mladosti, šta ja znam, i to je prva stvar koja mi pada na pamet koju mogu da kažem, a to je da stvarno, da se mnogi ljudi ponašaju, ne znam, u svojim 20-ima, kao da imaju 100 godina, odustaju od sebe lako, tako stoje, stagniraju, ne pomeraju se, misle da su niko i ništa, da ne zaslužuju, da nisu vredni itd. itd. Mislim da je to prva stvar koju, koju treba da promenimo kod sebe i apsolutno smatram da je 30 godina, tek moj početak, u smislu da sam sa ovih svojih 30 godina, znači bukvalno poslednjih godinu dana, u stvari tek dosegla neki prvi konkretni dodir sama sa sobom i sa nekim svojim unutrašnjim željama i osjećajima i nekim svojim šta ja volim i šta se meni sviđa i šta je meni lično neki standard ili nemam pojma ništa. Tako da zato što to uopšte nema veze sa godištem i totalno živimo, znači proživljavamo život i onda se neke stvari izdešavaju, nešto želimo, nešto manifestujemo, nešto manifestujemo što želimo, nešto što ne želimo i sve nas to dovodi do toga da se menjamo i da kao imamo izbor uvek ili ćemo napredovati tako što ćemo kao pogledati u sebe i zapitati se neke stvari i imamo izbor da jednostavno ignorišemo sve i da tako živimo ko mule i da ne pitamo ništa ni sebe, samo da teramo i da gunđamo i šta znam. Tako da, taj izbor uvek stoji na nama u svakom trenutku, znači nije bitno koliko imamo godina. A lično ovako što mogu da kažem to je da stvarno je moj život baš ovako jedna uzbudljiva priča koja ima razne nijanse i bilo je tu svega i svačega, tako da ono što mogu sada kažem jeste da sam mnogo, mnogo zrelija i mnogo svesnija nekih stvari, ali ne u smislu kao da sam pametnija, nego u smislu svesnija to što sam rekla sebe, znači onoga stvarno ko sam ja, šta želim, šta mi je, prosto uspjela sam da se konektujem sama sa sobom. Naravno, znači, stalno se radi na toj konekciji, nije to tako sad kao i odjednom sam se konektovala i sad mi je ceo život divan. Ne, to je nešto na čemu se konstantno radi, ali mislim da mi je to najveći dar i najveći doseg moj, najveći moj uspeh, da sam jednostavno uspela da dođem do toga da mi je okej i da mi je normalno da u toku dana, u toku meseca, u toku nedelje, nije bitno, uvijek zastanem i kao oslušnem sebe i to je ono što me vodi da živim srećan život i da budem srećna i da budem raspoložena i da mi da živim ovaj život po nekom svom osjećaju. E, to je moj najveći uspeh u ovoj mojoj 30. deceni života, znači do sada, i to smatram onako svojim najvećim uspehom, zato što je to jedna sloboda i to je nešto što mislim da je to svrha i poenta svakog čovjeka, da se probudi iz te čaure, iz te zaključanosti, iz tih nekih lažnih pravila, lažnih nekih neke iluzije, znači koje su nas naučili, koje su prosto neke naše stege koje nas drže u smislu kreativnosti, napretka, da se usudimo da nešto želimo i šta znam. Znači, mislim da je to moj najveći uspeh i jako sam srećna zbog toga, zaista, da kad možete da kažete za sebe, mislim, sad, nemojte misliti, sad ja tu prohlavam, sad sam ja, ne znam šta. Ne, kažem, znači na tome se radi svaki dan, ali toliko je to lepo, prosto uživam i da razmišljam o tome i da pričam o tome i
to je ono što mi se sad dešava prvi put u životu. Ovi, taj osjećaj te slobode, ono, i osjećaj pravog tog, ono, istinskog šta je u stvari ovaj život, zašto mi uopšte živimo, zbog čega, zbog koga, radi čega, koja je naša svrha, bla, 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 znači sve tako te neke filozofske stvari, sve je to nešto što mi je sad mnogo, mnogo bliže i jasnije i onako, moj um se skroz proširio, ono, na beskrajne vidike i na beskrajne mogućnosti i mogu vam reći da je to nešto što mi najviše prije ovoj moje 30. godine života i zaista, zaista uživam u tome. I to zaista od srca savjetujem svakome od vas, koliko god možete, na koji god način, pokušajte da ostvarite tu konekciju sa sobom i da uvek šta god da radite u toku dana, da budete ono kao u fazonu, da budete povezani sa sobom i da se uvijek pitate, jer to ono što mi sad prija, jer to ono što sad hoću, jer to smisao mene, jer to govori o meni, šta to govori o meni, šta ja želim. Znači, jednostavno otvorite srce za taj pozitivan način razmišljanja. E, to je ono što vam savjetujem i što je ono, to je ono što sam ja najdragocenija stvar koju sam ja do sada naučila. I ovaj, i onda kasnije, naravno, je samo pitanje prakse, znači to stalno ono, praktikujete da vam to prijeđe u jednu automatiku, u jednu naviku i, ove, i nema nikakvih problema, znači to je nešto najpredivnije. Eto, to je bilo to, dragi moji ratnici. Osjećam se predivno, osjećam se ono, pošto sam te, osjećam se tek sad probuđena i pošto se tako i osjećam, znači, bukvalno ono kao, nebo je granica, nema toga što ja ne mogu i nema toga što ja, što se u meni ne krije, znači, što ja nisam još probala, znači, svašta, svašta ima, radoznala sam i ovaj, potpuno sam otvorena za sve mogućnosti, za sve puteve. Totalno mi je život ono kao, tipa, ne znam, možda se sutra oselim, nemam pojma, na kraj sveta, a možda, ne znam, krenem da se bavim ne znam čim, znači, ono, totalno sam otvorena, totalno sam ono kao, open and receptive i prija mi to i ono, tek sada sam stvorila taj prostor za sebe da ja opipavam svoje, da osluškujem svoje neke ono kao šta je ono što je meni interesantno u životu ove, i da zaista zaboravim na druge ljude, na standarde, na ono, protokole, na bla bla bla, sve ono jel, čime nas ganjaju kad se rodimo. Tako da, ljudi moji, eto, to je ono što, mi, što najviše cijenim sada trenutno u životu i dokle sam ja došla. Ljubim vas puno i pratite me na Twitteru, dođite na sajt, dođite na forum, dođite na Google+, pratite me na Google+, ugledajte moje videe, dođite na Face i vidimo se skoro. Ćao!